дядю три линии свежие. И как хочешь их спремить? Ну, буду их много, не обойду. Кажу бон дија, исто као, да, ех. Исто као Португал, бон дија. А иначе шпанјолске, бонос дијас. У другим. А добро, то е код нас у Хрватској речен јутро или добро јутро, исто ти дојде? А, јутро је по мене јутро, а добро јутро то је само једност не изговорит. Pa tako i tu. To ne postoji. Ja mislim da je to više stvar dijalekta. Evo kažu, kako kažu? Znači, buenos dias bi bilo. A oni kažu bon dia. A bon dia je na portugalskom. Portugalu kažu bon dia. Dobro, ne znam. Tako da, ja ne znam, ali pretpostavljam da je stvar dijalekta. To su ipak Španjolci, tamo su Portugalci. Da, i ovaj dio je daleko od Portugala, tako da mi je to malo sve skupa čudno, ali eto, šta znam, tako su mi, tako mi kažu bilo. Ovo. Kad je butiga od riba? Tamo skoro su. Jedna me je zeznula, ja govorim bon dia, ono meni je buenas tardes. Šta je to bilo razine? Kao dobro popodne. A? Ne znam kao. Ili večer. Te je navadila nešto. Smo bili u onoj kapravo na kraju, tamo desno. Ne znam na koju ti nisu. Što uvijek zatvorena bila. Sve je bilo zatvoreno. Di iza Ikea. Čaremo tja. Idemo vidjeti unutra. Da. Koje široka mjesta, mama mija. I pored svega toga što su velika i široka, gledaj kako velika mjesta parkirano. Ogromno. I pored svega ovaj se uspio parkirat na pola tu, pola tamo. Ovo pa i ovdje. Zadje ti ovo. Evo. A mjesta su ogromna, nikad vidjela tako veliko.
A mjesta su ogromna, nikad vidjela tako veliko.